Sinoć je u zadruzi pobedila Aleksandra Nikolić i osvojila 50.000 evra. Drugoplasirana je bila Ana. Aleksandra se nakon finala zaputila sa majkom Slovenkom u stan i razdvojila se od Filipa Cara, dok je on otišao sa ocem i sestrom. Mnogima je ovo bilo čudno, jer niko nije očekivao da će tako brzo da se razdvoje, pogotovo zbog toga što su vereni. Aleksu obavestili da je Filip Car video njen snimak na kom razmenjuje nežnosti sa Zvezdanom, pa je to i prokomentarisala, te navela da će zarađivati od TikToka. Filip je video snimak sa Zvezdanom, ja sam njemu sve to rekla, mirna sam. Videću na šta ću potrošiti nagradu, na nešto korisno sigurno. Biću mirna kad obezbedim svoju porodicu, to je istina, dodala je Aleksandra. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.